posebno ono čemu želim da posvetimo pažnju, to je uređenje parkova, zelenih površina, sportskih terena, igrališta. Ne bih želeo da dajem neka sad preterana obećanja, pošto smo se obećanje zadnjih 30 godina naslušali, kako ko dođe, krene da maše onim prstom i da viče uradit ćemo, uradit ćemo, ja to neću da radim. Voleo bih da na teritoriji grada Beograda, u recimo ovom prvom mandatu od 4 godine ako dobijemo poverenje, zadamo sebi cilj između 80 i 100 parkova da uradimo na teritoriji čitavog grada. Kao što sam rekao da hoću da od Beograda napravimo najčistiji grad u Evropi i siguran sam da to može i vidjet ćete da može, tako možemo da napravimo grad koji će da bude ponosan i da bude poznat po tome kako ima ogroman broj parkova, sportskih terena, igrališta i prostora gde naši sugrađani mogu da provode lepo i kvalitetno vreme sa svojim porodicama.